Ćao drugari, dobrodošli u novi video. Ja sam Ivan, ovo što gledate Ivan Mirović vlog i ja vas ovde pokušam da naučim kako da napravite neku lovu online. Neću vam ništa objašnjavati u ovom videu, samo želim da vam objasnim da neke stvari vezane za online poslove uopšte nisu tako jednostavne kao što vam se čini. Mnogo ljudi mi se pojavljuje sa pričom u fazonu, brate, daj da radim nešto da zaradim 50 evra mesečno. Brate, daj da radim nešto da zaradim 5 evra mesečno. Brate, daj nešto da radim da ne mora puno posla, znaš, ja sam student, pa bi mi svaki dinar dobro došao, tu nešto 200 evra mesečno bi bilo odlično. Pa jebi ga, moram da vas razočaram, ali stvari uopšte ne funkcionišu tako u online svetu. Evo, ja se sada nalazim u jednom hotelu sa 5 zvezdica i ovde sam, sada je, šta je ovo, 15 do 7 ujutru, ovde sam od nekih pola 3, ja mislim. Evo samo vam pokažem gde se nalazim. Možda možete i da vidite. Na samoj sam obali tu Dunava. I čekam da se ovde pojave dva labuda. Da, dva labuda. Prošao sam juče ovuda i prekjuče u stvari i vidio sam neka dva prelepa labuda koje se ovde štekaju i skontao sam da će doći ujutru, tako da sam došao da ih uslikam jednom, da bi tu sliku mogao da postujem i da bi ta slika imala na nekoj određenoj vrednosti samom meni. Zašto ja ovo radim? Zato što ja ovo volim da radim. Meni se ovo sviđa. I zato ja ovo radim. Zato nisam spao celu noć. Zato čekam ta dva labuda. Došla su, ali nisu htjela da priđu dovoljno blizu, tako da nije neka fotka. Evo fotka. Šta kažete? Nije loša, šta znam, ali nije ono baš što sam očekivao. Mislio sam da će se približiti malo bliže. Poenta ovog videa je zapravo da vam kažem da ni u online poslu, osim ako ne investirate u kripto i nešto sukenja da preko noći zaradite sa silnom neku lovu, ne može baš tako brzo da se napravi. Stvarno ne može tako. Ja ću ovu sliku verovatno iskoristiti i prodati, unovčit će na neki način, ali samo hoću da vam kažem da postoje određene stvari koje morate se odreknete da bi dobili dobar video ili dobar snimak ili dobar produkt, a tako nešto je mnogo zajebano zato što vas pravi antisocijalnim, zato što u jednom trenutku skontate da je ceo vaš svet samo u stvari video, content, pictures, design, sajtovi, ovo ono. Ja ne pamtim kad sam ja došao ovako u neku prirodu, sednem malo iskuliran sam sa sobom, da, ne znam, gledam u vodu i ne radim ništa. Tako da, u stvari, dolazim do zaključka da je u stvari ovako neka stvar jako bitna i za online posao, da jednostavno provedete neko vreme sami sa sobom dok ste na poslu. Znači dok nešto radite ili čekate da to vreme nekako provedete, nemojte povedete nekog drugara, ženu ili devojku ili dečka, nego samo jednostavno krenite sami, imat ćete dovoljno vremena za razmišljanje i stvorit će vam se silne neke ideje vezano za neki predstojeći kontent koji vam isto može doneti do jaja lovu. Ništa sam ovo samo jadan, pošto sam i promukao, to znači da je kraj, gasim se. Za mene je vredelo ovo čekanje, ova slika nije nešto profi, ali za mene ima nenormalnu vrednost, jer sam čekao toliko dugo da uslikam tu sliku, mogao sam doći danas preko dana da uslikam, ali mislio sam da svetlo neće biti dobro za sliku, pa sam došao ovako rano ujutro jer sam teo da dođem čim se vane. Ali svako se isplati i svaki trud se isplati. I nemojte da žalite za nečem kao ja, što nisam došao prekjuče tokom dana da bi fotkao ova dva labuda. Ne, nije to fora. Fora je da uradite onako kako vi mislite da treba da uradite za vas. Jer ako tako uradite, sigurno uspevate. Hvala vam na ovom videu što ste odgledali, iako sam apsolutno van teme o kojoj pričam u svojim videima i prethodni videi su mi van teme, ali u prethodnim videima ću vam objasniti neke online poslove gde će vam trebati ovi videi. Tako da je to okej, ništa se ne brinite, vraćamo se full power sada. Laku noć.